Pozdrav drugari, vi gledate novi DCO Stories. Prvo bih se izvinio svim devojkama što će u današnjem klipu možda malo više biti zastupljeni muškarci, ali bi vam svakako, devojke ili drugarice moje, preporučujem da ostanete do kraja klipa jer vi na neki način i jeste tema. To jest, tema klipa je odnos muškarca i žene, njegovo prilaženje, njegovo udvaranje, njegovo uplaćivanje kredita njoj, kako bi se dopisivala sa njim, vlaženje. Ma tema je, da li si ti, bato, baš toliko hrabar kao u svojim porukama, a? Zapitaj se, posle ovog klipa naravno. Idemo situacija. Svidela ti se neka devojka i naravno rešio si da je smuvaš. Kako smuvati devojku možete pogledati u jednoj od mojih prethodnih, to jest starijih epizoda. To je samo da kucate DCO Stories kako smuvati devojku. A zašto se tako zove klip? Pa zato što sam objašnjavao kako bezbolno naneti šampon na kosu. No, da se vratimo mi na današnju temu. Krenuo dopisivanje, ona to prihvatila, ti si napališ kod nad majmu, počeš da se skineš, ona počeš da vlaži i onda se zajebeš. A kako? Tako, druže, što počneš da joj obećavaš zvezde sa neba, kule i gradove, vilu i volove, ralo i plugove, kišu i dodole, nive i reksone. Počneš jednostavno da se pretvaraš u ono što ti nisi. Počneš da budeš jak na rečima. A dobro je poznato da je jaka reč ubila čoveka. I dok ti to skontaš, ti si nju već pozvao da se vidite, bato. Rekao si joj da si opasan baja, da ti je kravata do jaja, da jedeš slanu hranu, da piješ viski i po danu, a ne samo subotom uveče kad izađeš. Aha, došao je taj dan, ti zalizao kosu, počupao obrve, izglacao dlačice na nosu, slušao Hebin svetski hit Kosu, stigao na zakazano mesto viđenja, ona nailazi... Ćao, ja sam Milena. Pa tu sam ja, bre, tvoja Milena. Ali... Izvini, Milena, samo tetki da odnese lek. Šta mislite, ovaj bata smuvao? Jednostavno, šta hoću da vam kažem? Budite ono što jeste, i dok je muvate, i dok ste sa njom, i dok ste bez nje, i dok spavate. Ma budite jednostavno svoji. Ako ste stidljivi, pa jednostavno to recite, ljutiti, pričljivi, šta god, jednostavno odmah to recite. I još nešto, ko je uopšte rekao da je stidljivost loša osobina ili neka mana? Ponekad i ume da bude zanimljivo kada trebate nekom reći da čupate klještima. Ovo sam bio ja, Soa, a ono tamo ste vi, ljudi koji ćete da radite like i share. Poruka za kraj, sezona setve je počela, tako da šta vi uopšte radite ispred kompjutera, a? Vi ste gledali još jedan DCO Stories. Pozdrav društvo. Ćao, ja sam Milena.